Rep vam je Čačak. Ja sam prvi put u Čačak. Jeste. Dobar dan. Hvala, zgledam, dugo vas gledam u... Jel tako? Sam iskraljen, podalje. Ali ovo su nešte stvari, nisam došao da mogu da verujem u Sava ovdje. Ne mogu da verujem. Gledam stalno matrusa, ne mogu da verujem u Sava ovdje. Ne veruj, ne možeš da veruješ. Ne mogu. Evo, pričaj malo. Pričaj, pa, jer vidiš šta ti se dešava. Ako pratiš mene... Pratio sam, pratim medije, ali ne mogu da verujem što se dešava u našoj zemlji. Ostalo ne mogu da verujem. Ne mogu da vam kažem ništa ni više ni manje. I ovo ne mogu da verujem da je došlo do ovoga. Da, ovaj, da mora se borimo ovako. Mora, mora. Nažalost. Ja pitam da ima. Kažu na stranu ovde. Ovde. Pitaju poslati. Ja priputu kažu. A baš nisam morala ni danas doći, jel? Jel? Nisam morala ni danas doći. A ne, pa gledaj! Pokazujem. Jel vidiš da igri tamo? Tako su i moje ukrali. Agonija koja traje od 2020. godine, kada je također bio predsednik Siska, dobro, kreće tako što je izgubio jedan slučaj preinačenjem presude, u kojem je sudila najkorumpiranija sudija u istoriji srpskog pravosuđa, Dragoslava Zatežić, i eto veliko ulaz za nju! Ništa bolja! Ništa bolja od nje je i Nataša Lazović, predsjednica osnovnog suda u Čačku. Nju u Čačku po zlu znaju. Svi znaju. Svi znaju ko je Nataša Lazović. A Čačani će razumeti ovo što ću reći. Ona može da bude godinama predsjednik advokatske, predsjednik osnovnog suda u Čačku, ali se njeno ponašanje i njen karakter ni za piku neće promeniti. U ovoj neravnopravnoj borbi postoji samo jedan pobednik. Ali znate li zašto? Zato što smo mi uporniji. Oni mogu da budu brojni, mogu trenutno da budu jači. Ali mi smo uporniji jer znamo šta branimo. Znamo šta nam je oduzeto i znamo šta moramo da vratimo. A!
Činjenica, činjenica koju niste možda znali, a to je da je u bici na Ljubiću, toj čuvenoj bici koja se odigrala 15 km odavde, u trenucima kada je padao moral srpske vojske, a pre Tanas Karajića, kada se naša vojska povlačila, karabin uzima knjeginja Ljubica i govori, ako nema ko drugi, ja u borbu! Evo je! Hvala svim majkama, svim ženama, svim nosiocima života, hvala i svim ljudima koji ne odustaju i koji će poput Tanas Karajića izvojevati ovu pobedu. Nemam druge do pobede! U 2020. godine, kada kreće hajka na mene i kada Miodrag Aleksić, zastupajući Uniprometu u Čačku, gubi slučaj u kojem ja zastupam suprotnu stranu, a gde preinačujućom presudom Apelacionog suda u Kragujevcu, sudija, časna sudija Grozdar Naut, preinačuje sve ono što je Dragoslava Zatežić zacrtala i ostvarila, kreće ta hajka, zato što sam ja rekao istinu, citirajući nalaze, odnosno tekst Gvozdena Otaševića, čuvenog čačanskog novinara, da je Dragoslava Zatežić put zašto prodala robnu kuću Partizanka lokalnom moćniku u Čačku. Bila je razrešena! Bila je razrešena 5, 6, 7 godina. Šta se desilo na kraju? Ponovo je osvanuo tekst Gvozdena Otaševića, nema pravde za Partizanku. Hiljade građana, porodica je ostalo bez posla, ostalo je bez mogućnosti da hrani i školuje svoju decu. Zbog Dragoslave Zatežić kojoj se sve moglo. E pa neće više ni jedna Dragoslava Zatežić proći neopaženo. Uvijek te Dragoslave Zatežić prozivati. Tada se dogovaraju Miodrag Sisak Aleksić, predsjednica Osnovnog suda u Čačku i tada i sada Nataša Lazović i Dragoslava Zatežić da pokrenu disciplinski postupak da mene razreše advokatske dužnosti, da me izbrišu! Kada sam saznao ko je u veću, a bio i Slobodan Nikolić, koji je i sada disciplinski sudija ili tužilac, a to je otac Vladice Nikolića koji radi u istoj advokatskoj kancelariji kao i Miodrag Sisak Aleksić kao disciplinski sudija, uspeo sam da uložim prigovor, sami su se povukli. Međutim, tada na scenu, među nama su prisutne, moje dve koleginice koje su branile čast advokature, zovu se Erna Janković i Lepa Radovanović i veliki pozdrav i aplauz za njih! Kada su mi rekle, ovo je stiglo po nalogu predsjednika, ali one su rekle, mi sudimo po dokazima, mi sudimo po onome što je istaknuto i posle određenog vremena predsjednik, disciplinski predsjednik Erna Janković uz veliku podršku i autoritet Lepe Radovanović iz Kruševca donose oslobađajuću presudu uprkos nameštenom slučaju Miodraga Siska Aleksića! Nakon toga Smilja Igić stupa na scenu. Svi znate ko je Smilja Igić, koja sa Barne Vernetom prodaje srpsku decu. Naš časni novinar Dušan Velkovski je izgubio sve. Izgubio sve, ja molim veliki aplauz za Duška Velkovskog. Otkrio istinu o Barne Vernetu. Rođeni ga je brat uz pomoć države izbacio na ulicu, izbacio iz stana. Trpi velike posledice, ali Duško, obećavam ti i za tebe ću se izboriti isto onako kako si se ti godinama borio za svu našu decu. Još jednom veliki aplauz za Duška Velkovskog. Kako Bog uvek ima najbolje planove, ja sam slučaj Marije Trkulje preuzeo 7.7.2020. godine za tri ročišta
Božju pomoć i uz jednu nesebičnu, jednu krajnje pravednu borbu sudije Vide Simić Božović, Marija Trkulja je vraćena svojim roditeljima. Na ročištu koje se dogodilo 19. oktobra 2020. godine, na klupi smo sedeli Nataša Trkulja i ja, majka Marije Trkulje. Mi smo sedeli i ja sam rekao, Bog je među nama, ona je rekla, naravno Milane. Ja kažem, nekada nemam ni 5 minuta vremena, ni za sebe, ani da se pomolim. A onda me je oštrim, prodornim pogledom Marija, u stvari Nataša, prosto zapitala, a znaš li koliko tvojih 5 minuta znači Bogu? Tada sam ja shvatio kolika je Božja moć i koliko je Boga u toj ženi. Posle 15 minuta Marija Trkulja je bila slobodna. E toliko je Bog među nama. Nemojte ni jednog trenutka gubiti nadu da će vaša deca biti vraćena. Govorimo svim roditeljima kojima su deca oduzeta, jer vi živite samo za taj moment kada ćete prvo saznati gdje su vam deca, a onda i moment da se sa svojom decom ujedinite. Bog ne da pravo da odustanete od tog puta. Morat ćemo se boriti do kraja dok svako dete ne bude vraćeno. Evropski sud za ljudska prava u slučaju Zorica Jovanović je rekao, dakle to nije jedan trenutan moment u kojem vi oduzimate decu, to je trajna bol. Čak i u trenutku kada se proglasi i utvrdi smrt deteta, vi morate kao država da to obelodanite. Slučaj Zorica Jovanović koji je pokrenut 2008. godine, a završen 2013. godine, kaže da nije utvrđena smrt njenog deteta, što znači da je njeno dete ukradeno, prodato i odvedeno u neke druge zemlje o čijoj sudbini ona ništa ne zna. Nikada nemojte klonuti duhom šta god da vam rade. Dokaz da vas napadaju je dokaz da ste na pravom putu. Pa i Hrist je nekada bio usamljen. Pa i svaki dobar čovjek je usamljen u ovoj borbi jer mu se tako čini na početku. Ali kad ta borba dobije zamah, kada ta borba dobije podršku, onda i Bog pomaže. A blizu je, jer znate kako kažu, kad Bog naredi i đavo izvršava, je, pa i njima će Bog narediti. Jer kako danas... Jer kako danas sudili, presuđivali, toliko sreće sutra imali. Prema tome, moramo nastaviti sa borbom. Šta je bio najveći problem, vratit ću se na ovaj slučaj, posle slučaja koji se događa u 2020. godini. 6. marta 2024. dakle nešto više pre dva mjeseca, u pres centru pojavio se čuveni taj snimak, odnosno održan je taj skup u pres centru, gdje sam ja rekao prethodnoj govornici, molim te, vrati tu devojčicu na snimku i ponovi 7 agencija koje sarađuju sa vladom Republike Srbije u pogledu međunarodnog usvojenja. Ta devojčica koja je imala kodirano ime Karina, ta devojčica neodoljivo podsjeća na Danku Ilić i zbog toga oni mene progone, jer oni misle da sam ja utvrdio da znam šta i gde. Ja se nadam da je Danka Ilić živa, ali priča koju su potulili ne odgovara istini. Tu je država propala i pala kao sistem. Hajde sada da se setimo sa tog svetog 8. marta u Novom Sadu. Nije došlo mnogo ljudi, ali došli su Spartanci. To su bili Spartanci, jedan veliki pozdrav za sve Novosađane koji su ovdje došli mene da podrže. I sve ljude koji su bili tada na licu mjesta. Ta plava kapija je simbol, i sa smotikom, čika Nikola, svakako. Ta plava kapija koja je pala, to je zvanično pala stilja i početak kraja ovog sistema! Neka se dogodi danas plava kapija
neka plave kapije budu srušene širom Srbije, jer ako se Srbi ne oslobode, ne možete ni svet osloboditi. Ne sekirajte se, Bog je nama podario i poklonio svetu dužnost da oslobađamo svet. Ostatak sveta protiv nas, ali nam je sačuvao dušu i tom dušom ćemo pobediti u konačnosti. Srbi se ljubavlju bore, Srbi ljubavlju praštaju, ali nikada ne zaboravljaju. Nemojte se igrati sa Srbima i Srbijom, nikada, jer napad na Srbe kao narod je napad na Boga lično. Nemojte dozvoliti da Bog krene na sve vas koji idete protiv srpskog naroda, pa makar bili predstavnici srpskog naroda. Vi niste predstavnici srpskog naroda, vi ste izrodi koje za bedne plate, koje za sitan interes ubijaju sve ono lepo među nama. I nigde nisam video tako lep narod koji se čašću bori, koji i kroz suze uvek pobeđuje, jer Srbin na sanskritu znači nepokoran, a mi smo ovde danas došli da podržimo sebe u svojoj nepokornosti. Kažu da ne prodaju decu, kažu da ne kupuju bebe, kažu da ne otimaju. Pa gde su ta deca koja nisu ovde sa biološkim roditeljima? Šta je sa tom decom? Od koga oduzimate? Ma oduzimate od sopstvene sreće. Oduzimate od budućnosti svoje dece. Nemate pravo da nam kradete, oduzimate i prodajete decu. Nećemo vam to dozvoliti. Ovo je jedan veliki trenutak naše male pobede u velikoj večnosti. Ne brinite, ne brinite, pobedit ćemo. Jer mi ne samo da nemamo izbora, mi ne umemo i ne umemo drugačije nego da pobeđujemo. Ja ću sad zamoliti, evo Srđane i ti, treba mi mala pomoć, jel možete samo da priđete. Ja ću vam sada pokazati, ja ću vam sada pokazati i Srđanu i svima vama fotografije koje su javno objavljene na javnim mrežama ili na javnom mestu, koje su upravo ljudi koji uništavaju, poništavaju ne samo advokaturu, nego i ceo srpski narod. Jer kada advokatura začuti, on je mora zneminovan, ali advokatura ne čuti. Pa makar bio poslednji predstavnik advokature koji priča o tome. Evo krećemo, ovo je slikom, glavom i bradom Miodrag Sisak Aleksić. Prenesite njegove, svi snimite. Došao je iz Siska da nama sisa krv. A što nije ostao u Sisku da brani našu decu od onih kojima su isisali krv, koji su isisali krv u Jasenovcu? Pa gde ti je hrabrost, Miodraže Aleksiću, da u svom rodnom gradu budeš advokat? Ako do sad niste znali ko je taj Sisak, evo ga Sisak pred očima javnosti. Fotografija je preuzeta sa zvaničnog sajta Advokatske komore Čačak i javno objavljena. Prema tome, Miodraže Sisku Aleksiću, morat ćeš istini da pogledaš u oči. Nećeš još dugo biti predsednik Advokatske komore Čačak. Zato što je obaveza drugih advokatskih komora da se ograde od tebe kao takvog. Ti si otpadak advokature. Došao si ovde da okupiraš Čačak. Došao si ovde da svojim nepotizmom, da sa raznoraznim drkelama i ostalim ljudima koji se bave nepotizmom kupuješ, prodaješ i radiš sve ono
što ti ne služi na čast. U sve ovo kaže, manastir Sretenje je imao svoju zemlju preko puta Čačanske crkve, koja je starija i od Hilandara, koja je starija od Žiče i od Studenice. 3 godine sam se borio za manastirsku zemlju, da manastir to nije iznao. Ali je eparh, već kako se zove, episkop Žičke eparhije, mislim da se Justin zove, dao dozvolu da se izvrši konverzija i proda ta zemlja. Uz pomoć Odraga Aleksića! Vidjet ćete fotografije! Vidjet ćete fotografije Miodraga Aleksića, kako tom Justinu ljubi ruku. Vidjet ćete, vidite sad u što se naša crkva pretvorila. Kuda idemo? U trenutku kada onaj koji treba da nas blagosilja baca na temu, mi kažemo, nedostojan si, jer te ne želimo kao tako! Svaka čast monasima, svaka čast svakom častom popu i ocu koji brani, koji svojom dušom i svojim delima brani ovu našu veru, ne religiju, veru dobrotu. Nije bitna samo religija, svaka religija mora da bude podređena veri u dobro, veri u ljubav, veri u samilost i samo tako se pobeđuje. Ali oni koji bacaju anatemu neće dobro proći jer su bacili anatemu na sebe! Druga fotografija koja je bila ovaj čovjek u Miloš, mislim da je Vasić, evo izvolite. Ovo je Rotarijanac iz Kraljeva, evo ga, član Rotari kluba. Evo, sad ćemo da pokažemo. Da, Kraljeva, izvolite. Ja ću ovo sve pokazati. Fotografija je također javno objavljena. Prema tome, kad nešto javno objaviš, onda si se saglasio da to dospio javnost. Evo još jedan put. I sada dolazimo do mladog čoveka koji je meni disciplinski presudio i odlučio da moram da platim 470.000 dinara u prvom postupku. To je... Time što mi nije dozvolio branioca, time što mi nije dozvolio da izvedem dokaze, time što mi nije dozvolio da budem drugačiji advokat nego što je on, Boris Vasojević iz Prijepolja, ide i njegova fotografija! To je bio predsjednik disciplinskog veća, čovjek je rođen 31. maja 1983. godine, pa verovatno je krenuo istim putem kao Miodrag Sisak Aleksić, ali od sada cela Srbija zna njegovo lice, pa ćemo da vidimo kuće i kako će! Isti taj Boris Vasović će u 16 časova biti disciplinski, član disciplinskog veća. Ja, isto kao i Ivanjičanka Milica Radivojević. Evo je. Njena fotografija je skinuta iz jedne javne emisije o debati u Osnovnom sudu Ivanjici, prema tome također je bila javno dostupna, ja znam ko je, a Ivanjica verovatno ima čime da se ponosi, šta da vam kaže. Eto. I sada dolazimo do predsjednika veća disciplinske sudije, a to je advokat Dragan Marković iz Bajine Bašte, on će meni da sudi! Evo ga! E,
Markovića, kojem jedna lepa reč ne postoji u Bajnoj Bašti, a ja ne budem len, pa odem do Bajne Bašte, pa ne čujem ni jednu lepu reč o čoveku, a pričao sam sa preko 100 ljudi. Bajna Bašta je mala. Takođe, fotografija je njegova obavljena na javnom mestu, na jednom skupu, prema tome nema nikakve skrivenosti. I, naravno, stižemo do Pontija Pilata, čačanske advokature. Evo ga, gde si mi je grabanjevu? Evo ga! Zapravo, njegovo ime je Desimir Dragojlović, zovu ga Desko, ja sam napravio grešku, ali šta, po čemu je čuven naš uvaženi kolega? Rođen je 1945. za vreme Drugog svetskog rata! 79 godina! 79 godina ovaj čovek ima! Ali ni to nije bitno, slušajte me sad! Do 43. godine je bio medicinska sestra i zato da ja zovem Indira Radić srpske advokature. Zapravo, disciplinske prijave procesuira i diže disciplinske optužnice bez jednog elementa koji disciplinska optužnica treba da sadrži, zato što čovek ne zna svoj postupak. Evo ja vam kao krivičar kažem da ne zna svoj postupak da radi, ne zna svoj posao. Ja neću da se povučem pred nekim koji citira i usvaja disciplinske prijave sledeće žene, to je žena najmračnija i najcrnja zemlja. Žena, Jelena Zajčić! Jelena Zorić ispred advokatske komore Čačak 5.4. ove godine, kada me je udarila po ruci, pretila i meni i Srđanu Žunić i rekla: meni ne može niko ništa, meni ne može ništa 10 predsednika, 10 premijera i 100 ombudsmana, ti ćeš biti jedini gubitnik jer ne znaš kome štiti. Pa ko će štiti Zorićka nego onaj koji se ne pominje, niko drugi. I svi oni ste u zaklonu onoga koji se ne pominje. Evo je ovde koja preti, koja vređa, ali to je njena nemoć. Ona je žena koja je rekla da naša deca nisu naša deca i da mi nismo posedovaci naše dece! Pa kakva je to žena koja decu naziva posedom? Kada može dete da bude bilo čiji posed? Pa ona o sebi govori, ona hoće da poseduje decu, ona podsvesno ide ka svom kraju. Pet žena mi se javilo iz Austrije, iz Švajcarske, iz Lihtenštajna. Da bi morali zbog Jelene Zorić da beže iz Novog Sada, jer je htela da im otme decu! Kaži da mi niste na valezini koji je odlazio za bilo šta, pogotovo nizu. Jelena Zorić je više puta ponovila da nju pravnosnažne odluke ne obavezuju, da nju ništa ne obavezuje.
da preda presude pravnosnažne rješenja, pardon, višeg suda u Novom Sadu, NPŽ, da nije nadležna, da nema moć, a u stvari ne želi da to primeni. Kada smo došli po Mihajla, Gavrila i Rafaila, mi smo došli u cilju, pazite, to je distrakcija, molim vas, znači fokusirajte se ovdje, znamo šta oni rade sa, samo napred. Nikakav problem, ne možete na više ništa. Prema tome, kad smo došli, oni su rekli, mi vodimo naše postupke, nas ne obavezu. Ne možete ništa uraditi. Prema tome, znate da je ovaj slučaj mnogo jak. I korist, neka budu tu, samo ne pravite probleme, samo ne pravite probleme, molim vas. Neka prođe gdje treba da idu, ne ometajte nikome, u redu, ja se izvinjavam se ako je zaista došlo. Čekaj. Da vidimo šta je. Našo je na proteste pozvao sve. Dobro, u redu, izvinjavam se, ja moram da budem u prevenciji, tako da je to, nadam se da je sve u redu i da će osoba koja je pozvalo ovaj biti red, ajde da ohrabrimo devojčicu i da aplaudiramo za nju. Evo, izvolite. I nastavljamo dalje. Ako ona danas govori o posedu i deci u jednoj rečenici, to znači da će to biti budućnost 2030. Po agendi 2030. roditelji će imati svoju decu do 4. godine. Posle toga će ih država i sistem preuzimati kao da zaista nisu naša deca. Protiv toga se danas borimo, ne damo decu! Ne ovako. I da ne zaboravimo onu koja je sve ovo počela, a to je voditelj slučaja u slučaju Mihajlica, Vladislava Krsmanović! Koliko je sati? 5 do 4. 9 minuta. Na Nikoljdan 19.12.2023. godine, kada je Ana posljednji put pred 22. mart vidjela svoju decu, ona je rekla u mom prisustvu: ovoj majci više nikad nemojte dati decu. Ova deca idu u hraniteljsku porodicu i nikad ih više neće vidjeti. Ja sam je odgovorio: Vladislava, platit ćeš današnji Nikoljdan. I svi će oni platiti tamo gdje treba da plate. Mi smo na ovoj zemlji jako kratko. Mi za to kratko vreme moramo da opravdamo ljubavlju, poverenjem, pravdom i borbom za nemoćne svoj ostanak. A tamo negdje gore, gdje se bitka nastavlja, tamo ćemo vidjeti ko je ko i gdje je gdje. Vreme Boga dolazi! Tako je, bravo Milane! U ovim okolnostima u kojima materijalisti misle da se sve završava na materijalizmu, kolika je plata, kakva kola voze, u kakvim stanovima žive, kakvim kipovima će da idu, na kakva letovanja će da odu, ja im kažem: šta biste i gdje biste bili da sve to nemate? Ne bi vas bilo, poubijali biste se, jer duha, dušu i Boga u sebi nemate! Vreme materijalizma prolazi i mora proći. Dušu ne možete kupiti, ali svi vi koji ste prodali dušu đavolu, znajte da on dolazi po vas. Jer ono što ste jedanput prodali mora doći na naplatu. I morate se suočiti sa posljedicama koje ste preduzeli. Svesno ste ušli. Svi mi svesno ulazimo. Svi smo mi ovdje svesno da branimo decu. Svi smo mi ovdje svesno da odbranimo i da lomimo kapije. Kapije koje su vrata pakla i koja skidamo da bi raj ušao među nas. Isto tako i oni koji prodaju decu, koji ih prosleđuju i koji rade sve što rade, svesno to rade kao i oni na drugom spratu koji ovo slušaju, pored otvorenog prozora,
znaju protiv čega se bore. Gospodo, gospodo, ja se izvinjavam, ja se izvinjavam, budite ovde, ostanite, ko bude mogao na drugi strah. Ispred Čačak, u 4 sata počinje disciplinsko suđenje, ostajemo ovde do 6 sati, imamo što da kažemo, svako kome je dete oduzeto, preživeo na pravdu ili na bilo koji način doživeo bilo što loše od ove zemlje, imaće pravo da kaže, ali molim vas, ime, prezime, doktor, babica, sudija, javni tužilac, kao što sam ja to danas pokazao. Nema pravo roditelj kome je oduzeto dete da prećuti ime doktora koji mu je to dete oduzeo. Nema pravo. Idemo gore, molim vas, to ne bude mogao da uđe, neka ostane. Protest će trajati do 18 času. Evo, veliko hvala. Ja sam Flora Vujović ovde iz Čačka. Hoću da vam se zahvalim za ovo sve preko televizije što ste uradili. To mi je želja. Biće još, biće još. A Milan je moj pravi zastupnik. Hvala vam. Hvala vam. Ja predlažem da Milan odredi par ljudi u delegaciji da bude kao javnost. Da bi mi ovde očuvali ono javni red i mir, da ne bi bilo prostora da smo ovde došli da budemo divljaci ili bilo šta. Za to vreme dok traje taj postupak, ja savjetujem da se kruk ruči obrati javnosti vezano za ovo. Bez politizacije. Što kaže Milan Bosnika, bez politizacije i da se strogo samo vodi računa da neko ne prizne svojim govorom, ne da dođe neko krivično delo. Evo, pošto ovde ima javnih ličnosti koji su u ovim temama, tu i gospođa Ana Pejić i gospodin Aleksić, tu i otac Antonije, pa ko hoće od njih ili bilo kog drugog da se javno obrati. Evo, toliko. Ana, krenite vi, Nikola, posle vi, molim vas, recite sve što imate, moda Antonije iz nas srca, sa velikim poštovanjem, sve što treba da kažete, možete u ime Boga, oslobodit ćemo Ivanicu Bročanicu i uz pomoć Arhangela Mihajla i ovde pričati. Moj profesor Vlade Dimitrijević, ukoliko želi da kaže kratog četvore dece, slobodno može reći šta ima, ali evo, monah Antonije, uz Božju pomoć, izvolite, mi ćemo tići u Bogotacije komore, a da mi budite ovdje da ćete odmah da kažem Hristos Vaskrs. Hristos Vaskrs. Ja ću samo da bude mala prethodnica našem dragom bratu i velikom pravoslavnom hrenitelju u ovo malo javnosti što nam je preostalo u medijima Vladi Dimitrijević. Da. Adhu, našli smo jednu gospođu koja poznaje Milana Bosiku od Mali Novuka. Ajde, kako se zovete i da čujemo? Milićević Nataša, Bosiku Milana poznajem kao malo dete. On je iz jedne veoma ugledne porodice. Otac mu je bio jako dobar pravnik, on je nasledio to sve od njega. I mi podržavamo Milana Bosiku na ovome putu koje on krenuo uz pomoć Boga za ovu našu decu, za naš grad. On je naš Čačanin, on je naše dete, koje treba svi Čačani, sram vas bilo, da ste svi došli da podržite svog sugrađanina. Ovo je dno dna u gradu Čačko, on je jedan koji se bori za našu decu, za naša unučad, za naša pravunučad. Znači, vi ga poznajete? Odlično ga poznajem od malih nogu, bio je jako dobro dete, njihova majka radila u zdravstvu, oškolovao je od očeve penzije i od njene bedne plate, oškolovao je njega u dobrog pravnika koji se bori za ljudska prava. Hvala, pratila sam ga u svim njegovim emisijama koji za Mihajlicu, borio se za 3 dečaka. Bila sam uvek podrška. Hvala vama. Hvala vama što ste nas upravo, Milano. Halo, e se čujemo? E, aj malo priđite, ovi kipiceri. Kipiceri su
za ostalim. Ajde, slušajte dobro. Imam za vas jednu dobru vest. I mislila sam da ne kažem. I mislila sam da ću čutati. Ali što bi rekla moja mama, ti bi pukla kad ne bi progovorila. Pa evo da ne bi pukla, ja ću progovoriti. U septembru mesecu ima kongres otete dece iz celog sveta, domaćin, među ostalima, Srbija. Bravo! Uspjela sam ono što sam htjela. Uspjela sam. Znači, više od 10 zemalja će biti. Biće novinari koji su pravili švedski film. Biće sestre bliznjakinje iz Gruzije. Biće Španci, biće Englezi, biće Holanđani, biće Bugari, Rumuni. Biće svi sa nama. Ali, da li će biti Srbija sa nama? To je sad pitanje. A baš me i briga. Ne gledam više na tu stranu. Sad veom u nebo. Znači, ljudi, više od 10 godina, više od 100 emisija, više od 600 mojih emisija na YouTube-u, više od 100 gostovanja kod drugih emisija i ništa. Samo se ovako počešu i kažu, nemoj neko od vas da došao u politiku, idi tamo, plači, plači u ćošak. Neću više da plaću, ne treba mi više ništa, meni treba osveta. Osveta mi treba. Šta je osveta? Hoću da ceo svet zna ko je ovde živeo, šta je radio i kako je našu decu prodavao. I pošto su bila naša deca. Znači, to je moja osveta. Mi smo već izašli napolje. Gledali ste onaj švedski film, red je da kažem da je ono naše maslo. Čije bi pa bilo na kraju krajeva. Gledali ste mnogo toga, izneli smo puno dokaza. Deca se kradu od 45. Samo što su poslednjih godina institucionalizovali krađu i legalizovali je uz pomoć policije i sudova. Znači, ono što se desilo 88. to je kriminal, ali je zastareo. A ono što se desilo neki dan, to nije kriminal, to dozvoljava zakon. Oni su zakon napravili da mogu da je nužno meću. No, meni ne mogu, bravo, meni su uzeli. Bravo. Znači, šta to znači? To znači da, pošto imaju svoje skupštine, pošto imaju svoje organe, oni mogu da donesu zakon da vaše dete nije ni ono u stomaku, a ne ono kod kuće. Mogu kako hoće ljudi, šta je vama? Mogu šta da rade s nama šta god hoće. A šta mi radimo? Mi plačemo, kukamo i molimo se Bogu da nam pomogne, a Bog kaže uradi nešto i ti, ja ću doći, ali uradi nešto i ti. Šta je čačak uradio za Bosiku? Evo žena priča. Sin pravnika, vrsnog pravnika u Čačku. Sin majke koja je radila u zdravstvu. Otac umro, ostali mali, podigla, očkolovala, naučila, ispratila i dočekala da neka sumnjiva lica odlučuju. Valja ti diploma? Ne valja ti diploma. Može? Ne može. Ljudi, ovo je proces. Ovo je proces. Mi smo spavali kad je to trebalo davno, davno skloniti. Ovo je vrh. Ovo je vrh i još nešto da vam kažem. Može i gore. Nikad nije dovoljno loše. Može i gore. Biće i gore. Ne bojte se. Biće i gore. Ako ne ustanete. I ako ne. Ne može. Može. Može gore. Znaš šta je gore? Kad ti jedno uzme, jedno ti ostavi, a gore je kad ti uzme oba dva. I gore je kad ti uzme sva tri. I gore je kad može, može. Nemojte se zavaravati, u zakonu piše da smo mi obavezni da izuzimo decu. To ste vi usvojili, to je narod, to su vaši poslanici, moji poslanici. Znači, šta radi ministar? Odobrava. Odobrava po zakonu.
Jel tražimo izmenu zakona, tražimo, jel nas neko ferma ne ferma, jesmo išli sami na izbore, pukli ko zvečka, jesmo išli sa nekim bitangama u koaliciji, pukli ko zvečka, jel hoćemo da idemo ponovno sami, ne može, jel, idemo na ulicu, idemo, jel pričamo, pričamo, pa šta da radimo, jel da stojim na glavi, šta da radimo? Znači, ja se obratila celom svetu i rekla, ljudi, ljudi, što kod nas ima naroda koji vlada, koji svoju logiku ne sluša, ne moju, nego mi svoju logiku ne sluša. Da li je to u redu uzeti trudnu ženu, rasporiti i ne dati od dete? Ljudi, pa to nisu ni Turci radili, to nije niko radio na ovom prostorima, niko to nije radio. Moje, njeno, ovo sve što beli majica, to je sve rastavljeno. Jeste vi normalni? I kad smo ustali i rekli, oni joj, ti, neću, kaže, to je ružno. Ma nema je ružno, a kad ti dođe u kuću vidjet ćeš kako je. Znači, za porodični zakon kaže, ministar je neprikosnoven, može da radi šta hoće. Piše u zakonu, u zakonu piše, ceo zakon se stavlja van snage ako ministar drugčije odredi. I što on kaže? Može, piši može. Znači, mnogo stvari treba promenuti, ali kako? Kako ljudi ovako izađemo na ulicu pa jaučemo? Smeti se ovaj što je prodao se za šaku boba. Za šaku boba se ljudi prodaju, daju decu svoju. Ja zovem roditelje kojima fao, kojima se oteta deca, a on kaže, ja sam to već preboleo. Šta je s ovim narodom? Je li ovo drogirano? Je li to prašeno u glavu? Šta je ovo? Zašto narod čuti? Gde su čačarni? Pa ja sam prošla 300 km da budem s vama danas. 300 km imam 71 godinu. Ljudi, je li to u redu? Vi mislite da je to u redu? Jer sam trebala da odem u komisiju za nestale bebe kod vlade Srbije, da se učlanim tamo pa da sedim lepo u vladi, pa da primam platu, pa da vozim auto, ili idem po ulicama i vičem, ljudi, šta vam je? Jer vi mislite ovako ostaviti kuću deci? Kome treba vaša kuća? Pa nećete imati deca, deca će otići, jedan će pobeći, jednog će uzeti. I šta onda? Šta će vam kuća? Šta će vam kola? Šta će vam zemlja? Šta će vam sve kad nema naroda? Narod se gleda, narod. A gde je narod, tu je i država. A gde je država, tu je valjda i pravda. A mi nemamo ni narod, ni državu, ni pravdu. Nemamo ništa. Ništa nemamo. Ja želim da vas pozdravim i da kažem, naravno, ja neću odustati. Ja očekujem da ću negde skapati tamo ili u zatvoru ili negde na ulici. Ali, kažem u šali, imat će sigurno lepu sahranu. To je danas za mene dovoljno. Znači, ne treba mi veća nagrada. Ljudi, Bosika je čovjek mlad koji ima ogromnu energiju i ogromnu volju i ogromno znanje. To je čovjek koji možda ima mana kojih imam ja i vi i svi mi. Ali ono što sada Srbiji treba, treba čestitost i poštenje. Takvih nema. Nema. Pogledajte oko sebe, pogledajte ko koga vodi, pogledajte ko kuda vodi. Znači, samo pošten čovjek može nas prevesti preko ovih žica i preko ovog trnja i preko ovih naših muka i preko naših neispavanih noći. Da li vi znate koliko nas ima u Srbiji? To je broj od koga, kad budete čuli jednog dana, a čućete, zvaničan podatak zavrtiće vam se u glavi. Nećete verovati koliko nas je. Ja jaučem, pričam, jaučem, pričam, ništa. Ja pozovem ceo svet u pomoć, dođu stranci, sednu pred nas i kažu, ljudi, pa nismo znali da tu ima problema, ali nismo znali da je kriminal tih razmera. On te gleda, on ti veruje.
veruje ti. A ja nosim dokaze, Đakove, objavljujem, vidio ovo dete, vidio ovo dete, niko ti ne veruje, niko ti ništa ne veruje. Nego li kaže ti si vaka naka, pa pusti mene, ajde. Ajde vidimo šta ćemo. Znači, ovo nije Bosika, ovo nije bitka za Bosiku. Ovo nije jedan čovjek, ovo nije jedna advokatura, ovo je bitka za nešto novo, za neki početak koji treba da se desi u Srbiji, za neko novo vreme. Jeste vidjeli u Novom Sadu za koliko je pala kapija? Za 5 minuta. Op, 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 ode! Beže i policajci i portiri, svi su trčali napred. Lude babe navalile na njih. Znači, jedan moment kad dođe moment da je čovjek od ovde, evo od ovde, onda nema straha, onda ne treba ni pamet. Prepametni smo i previše smo pričali i previše smo dokazivali i ništa nismo uradili. Čuvanje Bosike je novi početak. Znači, Bosika ne sme da izgubi svoju akademsku titulu. Ne sme! Zato smo danas došli. Znači, ako padne Bosika, padli smo svi. Možemo ići kući, pokriti se pušima. Znači, moramo sačuvati volju tog čoveka koju on ima. To je ogromna volja, to je ogromna želja i to je ogromna snaga i znanje. To se nema, nema to svako. Imate iza nas borce za decu, lažne borce za decu. Izađe na televiziju, ispriča 2-3 emisije, mi svi za njim, ovaj za njim, a ne! Bosika već godinama probija zidove. Ono što je radio na ovom Sadu, ovo je presedan. Tu je pala država. Tu je pala država. Ja sam objavila i stala uz njega i znala sam da će se tako biti. I mene su gospoda borci. Borci koji se bore za bolje sutra, po znacima navoda. Skloni se od njega. Šta ćeš pored njega? On je nakav, on je nakav. Ja sam rekla, ljudi, pa vi ste bili s njim, ja nikad nisam bila s Bosikom. Nikad, nigde, ništa, nikad. Ali ću uvek biti zato što on radi, uvek. Znači, uvek ću biti. Znači, nemojte slušati nikoga, use, pamet u glavu. Nemojte misli da je ovo mali skup. Nije mali, ako je pesnica jaka. Ako vide volju, ako nas čuju, a čuju nas i gore, ne bojte se. Mi smo u Loznici zaustavili jedno dete da odvedu u Švedsku. Isto smo ovako lajali pod prozorom. Mnogo manje nas je bilo, pa ček mile, uzeli dete, vozali je 7 dana i vratili je na početak. Nije smelo da izađe. Znači morate ustati, morate. Posljedica. Nekad je dobro što radi to pravosuđe, a nekad i nije. Boga mi, meni sad i dobro. Imam ja 3 krivične prijave. Pa ne rad pravosuđe, blago meni, pa neću ni ja završiti moje. To je crni humor. Da je pravda i pravosuđe, ne bi ni imali te krivične prijave. Mi dobijamo napad sistema zato što smo borci za bolju Srbiju. Zato dobijamo. Zato. Ne druge. Otkriću vam jednu tajnu. Ja sam moju kuću prodala. Evo Mira je tu žena koja me pozna 30 godina. Ja sam prodala moju kuću da imam novce, da ne zavisim od nikog i da mogu da plaćam. I advokate, i troškove, i puteve, i tako dalje. Meni kuća ne treba, ja neću poneti ljudi. Ja samo što nisam pošla, pa neću je poneti. Ostavit ću kome? Kome ću ostaviti kad su ti deće uzeli? Kome ćeš ostaviti? Kome? Njima, opet njima. Oni su doneli dekret i uzet će sve sebe. Znači, nemojte ništa gledati osim naroda i osim dece i to svog naroda. Ako ne budete gledali svoj narod, gledat će vas tuđi narod. Gledat će vas tuđi na... Vi ste Čačani dozvolili da dođe čovjek iz Siska i da vam presuđuje. Svaka njemu čast.
dobio je jesti, piti, kuću, kućište. Ali zašto ste to dozvolili? Zašto? Zašto ste to dozvolili? Znači, ako vi ne možete sve da opravite, šta biste ona iz Sirije kad dođe mučenik da će vam on dati leba? Neće! Morate se zasukati rukave i boriti za svoje. Ja bih mogla vama da pričam 100 godina, ne jedan dan, nego 100 godina o bici koju smo mi prošli, ali nema smisla, nema potrebe, zašto? Znači, pamet u glavu, Bosinka ne sme pasti danas, ne sme. Ako ovo pate, idemo svi gore. Znači, ne sme pasti. Eto toliko, šta je to ući za to? Pa ništa. Pa ništa. Eto od mene toliko, pa ako neko još želi, izvolite. Kako kažete u Vojvodini, u Novom Sadu, mili moji, u ime svih Čačana želim da se obratim i da kažem da znam da niste u dobrom došli. I zbog dobrog došli. I zbog toga mi je iskreno žao što smo u Slobodarskom gradu koji je... Video nego šta? Video nego šta, ja te video, Bog te video, hoću ja da se slikujem, Bog te video, Bog te video. I tebe, bravo, Kragujevac, ajde Kragujevac, ajde, gde ti je ovaj tvoj zid za mural? Zid za mural? Zid za mural u Čačku ne daju oni koji su trebali da daju, ne. I kažu da nema, ali Bože zdravlja, mi možemo da nađemo neki s naših zgrade, jedino je još to ostalo, pošto... Obeću Boško Obradović. Pa javne površine, kažu, nisu dostupne, ruku na srce, oni su pokušali da nam nađu jedan zid, ali grad nije dozvolio, a navodno drugih zidova nema. A kao što vidiš ima i koliko hoćeš, samo je pitanje da li će dati. Ja vidim da ima zidova, ali za tamo, bebe nema. I tamo, eno ga tamo jedan ižvrljan. Pa da pitam, a? Da pitam, jel mogu ovde biti otete bebe? Pa ne, sa ovakvim trenutnom vlašću teško. Može jedan selfie? Može. Jednog druga koji vas obožava, pa moram da mu pokažem. Da ne, da što mi je došlo. Pa ne, da smo mi svi zajedno borimo za sve, da ta država treba da služi nama. Znači, mi ćemo sviđamo da bi opet...